Poseta stručnog tima Svetske zdravstvene organizacije Wuhanu nije baš rešila misteriju COVID-19. Ono što se pouzdano zna jeste da virus nije pobegao iz laboratorije. Nemački lekari upozoravaju na taj neki sad novi super soj, kako su ga nazvali, koji bi mogao da bude imun i na sve vakcine protiv COVID-19. S druge strane, i Britanija je zabrinuta zbog novih sojeva i talasa koronavirusa uprkos uspešnoj vakcinaciji. Onda vam stigne vest da Joseph Biden najavljuje da će do 19. aprila biti vakcinisano 90% odraslih građana Amerike, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavljuje da će se i on sam vakcinisati sledeće nedelje. Na terenu korona se ne predaje. Evropa se zaključava, Srbija najavljuje moguće popuštanje mera i onda se svi sad pitamo šta je tu prava mera u borbi protiv virusa, ko je u pravu, svađamo se, raspravljamo se, komentarišemo broj novoobolelih, nedeljama ne pada ispod 4.500, pa pitamo zašto. Da li je zdravstveni sistem pred pucanjem i pred kolapsom? Da li će treći talas uz mutirane sojeve ugroziti i proces vakcinacije? Zašto ima sve više zaraženih među vakcinisanima? I to su sve neka pitanja koja svako od nas postavi barem jedno dnevno. U goste smo pozvali infektologa, profesor doktora Darka Nožića. On je moj gost i on je čovjek sa kojim ja volim da razgovaram kada nemam više odgovor ni na jedno pitanje sama sa sobom. Ja pozovem njega u goste jer on nekako sve to objasni lepo, onako normalno. Pokušava da nam tim jezikom koji je sa stručnog prevedena naš, ovaj obični, sve objasni i nekako da nas smirite. Dobro jutro, profesore, i dobrodošli. Znate šta, prošli put kad ste bili u mom studiju, mnogo nam je stiglo i pisama, i mailova, i komentara ljudi koji su rekli, e, hvala vam što ste pozvali profesora Nožića, sad nam je malo sve nekako jasnije. I šta nam je sada u stvari, profesore, jasno, danas? Ajde ponovo da probamo da... Meni je sve manje jasno. Da nam razjasnite. Ali, molim vas, kad pročitamo u medijima, stigne nam vest iz Nemačke, taj doktor Braun kaže da nam stiže novi soj, super soj korone, koji će biti imun na vakcine. Ja osim straha ne osjećam više ništa. Pa strašno više sa tim. Ja uvek budem gost kad bude da je britanski, južnoafrički, ali to čovjek ne treba da se opterećuje sa tim uopšte. Mora se živjeti normalno. To je normalno za svaki virus, ali ovaj virus je sad tako po fokusima, analizira se, svi sve znaju i u stvari taj proces plašenja je dosta izražen. Sad ako kaže doće novi virus, sad će narod se uplaši pa neće se vakciniše, reće šta vredi ako će doći novi. Znači čovjek treba da se vakciniše. Vakcina nije 100% sigurna, ali naravno ima mnogo oboli posle vakcine. Ali nije suština da čovjek ne oboli, nego čovjek je suština da ima lakšu bolest. Da ne umre. Da ne umre. Eto, to je u stvari najvažnije od svih onih broja obolelih. To nikada smo radili za grip, to da je neko radio pre 3 godine na ovaj način, bile bi cifre dosta velike. Isto bi bile velike. Ne ovolike sigurno, ali bile bi velike. Znači, jednostavno mora da se živi s ovim, mora da se vakciniše. Ne treba se brinuti. Bude posle vakcinacija nedelju, dve, tri, posle druge doze. Dobiju ljudi bolest, ali retko ko da dobije tešku. Retko ko. Znači, i suština je da ovo postane sezonski, u stvari, grip. A kako će postati sezonski grip? Postaće tako što će veliki broj ljudi... Jer će prirodnim putem postati sezonski grip ili ćemo mi vakcinom napraviti taj virus u sezonski grip i oslabiti ga? Pa ima dva načina čovjek stiče imunitet. Jedin je da razboli, da se razboli, što u stvari i nije loše uopšte, pod uslovom da bolest završi dobro. Mi sad ko profesor Nestorović. Nije valjda. Dobro, neću da kažem ništa. Ovo je... Pa i ne morate. Ne, zato što mislim da je to najjači imunitet. Iz tog razloga. Najjači imunitet se stiče posle prirodno prelažene infekcije. Da li farmaceutska industrija ili neko drugi kažu, čitam nešto na hrvatsko, cjepivo je bolje od prirodnog, mislim da nije. Jer slučajevi duplo obolelih su izuzetno, izuzetno redki. Ali ih ima isto, da, kao što ih ima zaraženih i posle vakcine. Ima ih, znači izuzetno sve, ali pitanje je da li su ti što su dva puta oboleli
Mnogi su mi došli u ambulantu, kaže, sad sam dobio drugi put, ali samo jednom je dokazano. Imao je dalje 1000 virusa. Čovjek sad drugi put može da ima neku respiratornu infekciju, a da ima pozitivan bris. I da se to proglasi koronom, a to nije korona. A onda kad uradi antitela, vidi da nema tela na koronu, ja? Da. Ne, jednostavno čovjek, kao što deca u vrtiću mogu da imaju streptokok kao nosilac, a mogu da imaju streptokok longinu. Kad se izoluje, imaju dve opcije. Tako i čovjek može da bude imun na koronu, a možda ima pozitivan bris, jer je udahnuo, bio je s nekim. Međutim, ta korona odatle neće da se raši, neće izazvati bolest, ali daće pozitivan bris. Tako da, kažem... I to su onda, jel možemo zaključiti da su svi ovi asimptomatski slučajevi u stvari upravo ti, koji nisu stekli veliku količinu ili uopšte, imate mnogo njih koji nisu stekli uopšte antitela, kažu pa ja sam bio bolestan od korone, evo dobio sam je ponovo, pa sad imam simptome. Dakle, da li oni treba u stvari da razumeju da prvi put nisu ni bili zaraženi? Pa ne, to brojanje antitela, to u stvari, to je naš ovde specijalitet u Srbiji. To malo ko radi. U svetu, ja? Da, u Americi recimo, kažu, ta antitela traže samo kod nekoga koji je kandidat da da svoju plazmu nekom koji je teško boleo. Da vide da li ih ima. A inače, u stvari, postoje ta antitela ćelijska koja se ne mere u krvi, a koja su jaka. Znači, u rutinskim laboratorijama meri se jedna vrsta imuniteta, a ona druga koja je možda važnija i nemerljiva... To je ta M protein, ja? Da, to su te... Vidite da smo sve naučili. Da, sve ste naučili. Jel vas to nervira kada čujete da lajci... Počinje da me nervira, iskreno rečeno. Ja samo stanujem pored Save i šetam da se odmorim od korone. I onda prolaze ljudi i kaže, ja sam Pfizer, on je AstraZeneca. Ja imam... I onda sve, želim da naiđem na nekom ko priča o životu, u stvari, ali to je apsurdno, čak jedno zaglupljivanje nacije. Znači, mora da se, u stvari, jeste teška, ozbiljna bolest, ali moraju se pristupiti na adekvatan način. Pa dobro, da, i to je mnogo teško kad ste ophrvani informacijama. Evo, pogledajte naslovne strane danas, svi, samo COVID. Malo smo napravili pauzu, imali smo temu Lečić, pa je to par dana izbilo u prvi plan u odnosu na koronu, ali vratila se korona na naslovne strane i danas se vratila do duše Grčka i putovanje. Recite mi, kada pričamo o mutiranim sojevima, onda smo vi i ja pričali upravo o tom britanskom soju. Bili ste ovde gost u mojoj emisiji i tad ste lepo rekli, ne znamo, ajde da vidimo. Jel sad znamo, u stvari, da je taj britanski soj pokosio Srbiju, kako kažu? Pokosio. Nema tu neke velike razlike. U suštini, čim se pojavi mutirani soj, obori veći broj ljudi, jer je manji imunitet prema njemu. Jednostavno, i on... Koliko se ja ne znam, to se rade, negde oko 30% sam čuo da je u stvari vlada taj britanski soj, a možda i više. Pa neki kažu 80%. To je sada teško definitivno reći. Da, pa i to kažu da je teško reći. Ali da li je možda u stvari objašnjenje zašto se neko razboli posle revakcine, upravo otpornost tog britanskog soja ili kogogod soja, novog soja, koji je u Srbiji na vakcinu? To može tako da se objasni, jednostavno. Mada proizvođači vakcina kažu da se poklapa i britanski soj. Dobro, a šta vi mislite, evo, vi koji ste čovek koji se nalazi na terenu, infektolog ste, šta vi mislite da se dešava trenutno? Pa trenutno dominira taj britanski soj, jednostavno. I manji broj ljudi je imun na njega. I veći broj ljudi oboli. Čim je manji broj imun, onda veći broj ljudi oboli. Iz tog većeg broja obolelih javlja se i veći broj teže obolelih i veći broj umrlih. Sad, pre neki dan smo imali rekord od 41. Pa to je juče bilo, je li tako? Da, juče. Juče bilo, to je u stvari... Mada to sad čovjek ne može da... Da, ljudi obično to povežu sa ovim merama i to nema veze s merama, to su pacijenti koji su bili na respiratoru danima i poklop bi se možda u jednom danu jedna velika cifra. Jel mislite da tu cifru ne treba danas da očekujemo tako visoko? To je teško, samo čovjek možda se nada, ništa drugo. Kakvi su simptomi pacijenata koji dolaze kod vas u ordinaciju? Kažu da se u privatnim klinikama čeka... Po dva dana na pregled za koronu, je li to moguće? Moguće, da. Ja sam imao problem da dođem u emisiju, iskreno rečeno, jer je veliki broj zakazanih, ali zamenili se mi kolege. To je zaista moguće. Dolaze različite kategorije bolesnika. Dolaze prvo, dolaze lakši mladi, što im ja, iako je privatna klinika, savjetujem da ne rade. Ne treba. Zašto?
Ali zato što se i kod korone u prva četiri dana ništa ne dešava, to će biti temperatura. Sve komplikacije nastaju od četvrtog do desetog dana. Znam, ali upozoravate nas da ne čekamo, a sad kažete... Dobro, ja ne upozoravam. Vi ne upozoravate? Da, mladim zdravim ljudima, da naročito, recimo, žena je pozitivna, muž je dobio koronu, ima čovek dva metra, mlad, zdrav, jak, on ne mora da dođe prvog dana. On možda čeka, uzima paracetamol da skida temperaturu i da čeka. Jer ja mislim da je veliki broj obolelih. U stvari se zarazi u redovima. Da, čeka, da. Ja kad prolazim pored domova zdravlja, kad vidim više stotina ljudi, negde, prosto je neverovatno, mislim, te maske i neko od njih nema koronu, ali ima veliku šansu da dobije u tim redovima. U privatno je zaista bolje. Dobro, a do kada čekaju? Do kada čekaju? Od prilike kao kod gripa, ne treba ići nikad na prvu loptu. To se odnosi na mlade, zdrave ljude, imamo definisanu kategoriju koji su rizični, stariji preko 65, dijabetes, neke teške prateće bolesti, oni treba odmah da se javi. Ali mladi i zdravi ne treba da jure odmah kod doktora, jer ništa, dobit će aspirin, dobit će paracetamol i reći će ovo što ja sad kažem, ako vam temperatura traje 3 do 4 dana, onda se javite. Meni prvi dan žele da snime pluća, a upale pluće uvek nastaju posle četvrtog dana. Uvek. I onda, iako je privatna klinika, valjda me ne sluša gazdarica, kažem, nije potrebno da to sada radite, nego ćemo to raditi u trenutku kada treba. Kad temperatura traje, kad postoji sumnja. Može sada bude odličan rengen pluća, ali to nikakva garancija nije da za 3 dana neće da se razvije. A definitivno leka za koronu još uvek nema. Kakav je ovaj novi lek što je stigao? Pa to tek treba da svoju vrednost. Jel to nema u privatnim klinikama? Nema, to se konzilijarno radi u državama. Daje se u stvari srednje teškim i rizičnim bolesnicima da ne bi prešli u teške. Ne daje se onima koji su već teški na respiratoru, nego više se daje preventivno da neko za koga se sumnja da će da bude težak da dobije preventivnu lek u jednoj dozi infuzije. Dobro, a jel vi znate nešto više o tom leku? Je to lek koji... On blokira u stvari da se mesta, taj čuveni S, kad već znate. Aha, dobro, znao kako ne znamo. On ga blokira da ne može... Šta radi sa S protein? On ga blokira da ne može da se zakači za ćeliju. I onda kad se u stvari doktori vide da neko može da postane težak, a nije još, onda u stvari oštriću virusa da... Ali nanosi neku štetu? Pa svaki lek ima štetu i korist, mislim. To je... Uvijek ima i štete, mislim, naravno. Ali ovdje korist daleko prevazilazi štetu. Ali kažem... Korist je spašavanje života. Da, jeste. Ne treba preravno. Treba još da sačekamo, da vidimo ti koji su dobili šta će biti s njima. To je suština. Znate šta je nama bilo juče čudno? Pričali smo i dosta pričamo o Britancima. Da. Kao prva zemlja u okviru Evrope koja je počela sa procesom vakcinacije. Izlazili su iz Evropske unije, mnogo se tu priča sad o politici. Neki kažu, evo, Britanci su sad rekli, nema vakcina ni za komšije, ni za koga. Dok ne vakcinišemo svoje stanovništvo, nećemo izigravati dobre komšije, niti braću bilo kom narodu. I to je okej, mnogi će reći. A s druge strane, neki će reći, pa na šta to liči, onako neće uspeti ništa da urade, bolje da pomognu u što više zemalja da pošalju vakcine koje nemaju kome da daju, ako još uvek nije toliko interesovanje za vakcinom. I onda, tako u toj priči i pametovanju, stigne nam vest juče da Britanija juče nije imala ni jedan slučaj umrlog od korone. I mi kažemo, pa onda oni rade nešto kako treba, je li tako? Sprovode kako treba masovnu vakcinaciju i vakcinom AstraZeneca, je li? Jeste, dobro. I Pfizerom. Rade dobro svoj posao i polako počinju da otvaraju svoju zemlju. Kako je moguće da su u januaru imali preko 200 umrlih na dnevnom nivou, a da juče nisu imali ni jednog umrlog od korone? Da, ja to nisam znao, ali interesantno je. Znači, vakcinacija... U Londonu, da budem precizna, nije u celoj Britaniji. Vakcinacija, mislim, to je praktično jedina prava stvar. Jedina prava prevencija. Znači, jedina prava prevencija za broj umrlih. Može čovjek da rekli smo da oboli, ali nema veze ako boluje 3-4 dana. Znači, verovatno je ta masovna vakcinacija ušla u tome, a ima još nešto, povećava se broj imunih i bez vakcinacije. Recimo, ako kod nas ima 5.000, koliko kažu, oko 5.000 dnevno,
pozitivnih, a onda se ide, množi se sa nekim faktorom 4, 5. S kojim faktorom se danas faktorom množi? Faktorom onih koji se ne testiraju. Ne, ne znam, ali s kojim ga danas množite? I to se menjalo. U početku smo množili sa 10, pa onda s 5, pa s 3 letos. Koliko ga množite danas? Ajmo recimo sa 5 da se nađemo. Mislim da teško je to reći matematički, ali naravno u porodicama se ljudi ne testiraju. Ako je otac pozitivan, svi dobiju temperaturu, to je onda puta 3. Da. Ima i asimptomatskih ljudi. Suština je da je dobro da ta cifra novoinficiranih bude što veća, a da ona cifra umrlih bude što manja. Pa to jer može da se bliži, napravi. Da, a taj balans to je neka vrsta umete. Teško je to. Da. Dobro, ali sve u svemu, kako komentarišete, i to me interesuje, ovaj izveštaj Svetske zdravstvene organizacije? Je li nam važno da li je virus, i to je vest koja je u mediji, je li nam važno da li je virus, kako kažu, pobegao iz laboratorije ili je prirodnim putem sišao sa slepog miša preko nekog prenosnika, još uvijek nismo saznali kog, pa došao do čoveka? Da. Mislim, nama to sad konkretno nije važno. Možda u budućnosti da čovjek može da prevenira, da ne ide sa istočnih pijaca, nešto egzotično i tako. Znači, to je važno, ali to je bilo glavno pitanje, da li je teorija zavere, da li je prirodana ili nije. Mislite da više nije ni bitno? Više nije ni bitno, u krajnjoj liniji. Postoji? Imamo obolelih, on postoji, da. Na to vraćanje u prošlosti, opet je neko zaglupljivanje o pričama, o teorijama i tako, a treba živjeti normalno. Koliko, da, ali zašto je to bilo nama interesantno u medijima kao tema? Zašto smo mi shvatili da ako je pobegao iz laboratorije, lakše ćemo ga savladati mi kao čovečanstvo. A ako je prirodnim putem došao do nas, to će biti teška borba. Da, ima te logike, mislim. Mislim, tako su nam rekli stručnjaci. Ako su pustili jedan virus, sutra mogu da puste drugi. I to opet geneza straha. Da li ste vi jedan od onih koji misle, kao jedan od naših također stručnjaka, kaže, najverovatniji scenario jeste da ćemo se na nivou Srbije vakcinisati u velikom broju do leta. Kad kažem u velikom broju, to misle da ćemo napraviti taj imunitet krda. Da. Da će onda naići još tih sojeva, da ćemo imati problem do kraja leta, ali da će od septembra, oktobra ovaj virus ući u grupu sezonskih virusa. Ja mislim da će tako biti u suštini. Bez obzira što dolaze novi sojevi, nisu oni 100% novi. To su u onoj genetskoj strukturi, izmenji se 20-30%, a opet čovjek ima neki imunitet i prema novim sojevima. I najvažnije je u stvari ne umirati, ne ići u bolnicu. Da postane sezonska bolest, a to će, ja se nadam, biti do kraja godine. Do kraja godine? Nadam se. Zašto ste? Za otvaranje kafića, restorana, za vraćanje u normalan život ili ste jedan od onih koji kaže, ljudi, kolege, nam izgiboše po bolnicama, ne možemo da dignemo gladu? Mislim, to je teško pitanje. Bada mislim da ovo sad što se radi je nekako polovično, moraju neke mere, da li te mere sad, da li bi te brojke bile veće da nema ovih mera, to isto niko ne zna. Ja bi u principu, više sam za otvaranje uz tešku disciplinu. Uz tešku disciplinu. Znači ima dve varijante. Ili otvaranje uz disciplinu ili potpuno zatvaranje. Ovo mi se za neku stvar kad kažu malo, a ne može malo, znači može ili sve, ili ajmo dve nedelje da se potpuno zatvorimo. Ili da se otvorimo. Kaže jedan vaš također kolega da ako bismo se zatvorili na 6 nedelja, da ni iz kuće ne izađemo. Da nigde, nigde, nigde ne idemo, niko od nas, da bi virus nestao. Sa planete. Dobro, to je spekulacija. Ne verujem baš da bi nestao. Ne verujete, jel da? Ali ova prva švedska varijanta otvaranja ide bliže ka cilju, da će brže se stekne imunitet. Oni sad, ja ne znam švedske, ja nisam epidemiolog, ja se više bavim klinikom, ali više njih su prvo, su svi podržavali pa su i kritikovali, sad ih opet podržavaju da su opet bolji od drugih, iako sve funkcioniše. A vidim, vama se dopada taj model? Dopada mi se, ali uz stroge mere kontrole i prevencije, da.
Vidjet ćemo kako će sve to izgledati. Sad nam stižu i neki snimci iz Barcelone, ste imali prvi probni koncert. Pa eto, to je sa svi testiranjem i to je u redu. To je isto otvaranje. Nek uzmu ti testovi, antigen, to bude gotovo za sat, imaš test, možeš da uđeš, dođeš na koncert. Ajde, vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo, da. I sad će da nas dele na vakcinisane i nevakcinisane. Jeste. U kojoj ste vi grupi, profesor? Ja sam onih obolelih i koji ima antitela. Aha, znači niste se još vakcinisane. Nisam još, evo. A što? Pa mislim da je ovaj prirodni imunitet dosta jak. Ja isto mislim da se ja malo... Kolika su vam antitela? Ne odgovor. Ja se vakcinišem svaki dan pomalo, ali radim sa COVID-om. Aha, i onda dopunjujete taj rezervoar. Dopunjujem svaki i sigurno su dobra antitela. E, dobro. Mnogo vam hvala na gostovanju i ajde, znači, da se ne plašimo, je to da bude zaključak. To je suština. A da se čuva. Da, a da se čuvamo, naravno. Da.